pomaže Bog, dobri ljudi. Sada je 17 časova, 6. januar 2024. godina, badnji dan, badnje veče, 17 časova. U daljini se čuje hor iz Resničke crkve. Posvećene vladiki Velimiroviću. Ovo što vam prikazujem je hrast, veliki hrast, ali nema listova na njemu, a i teško je popeti se do njega. Trebalo bi posaditi što više tih hrastova. E sad, dok se neko za nas moli, vi mu poželite sreću, zdravlje i neka vas Bog i Hristos voli. Evo sada malo dekoracije. Trudio sam se da ukrasim dvorište. I sedište našeg udruženja. Komšije kucaju. Vatromet. Ja sam se ove godine potrudio koliko sam mogao. Znači imamo plavo, belo i crveno crevo. Boja srpske zastave. Reflektori su ovi jako loši. Znači uopšte nisu za spoljnu upotrebu. Tako da, ljudi, nemojte da bacate pare. 2000 dinara. Ali, evo vidite, jednostavno nema tu kako bi to trebalo da bude. Zid su samo osvetlio sa ovim crvenim sjelicama. E sad malo bih hteo da popričam o pukove vatromet ili neka ogromna petarda, jadna mačka se uplašila. Zaista je to za životinje jako stresno. Svi mi u svetu, da li bio pravoslavni ili katolički Božić ili bilo koji Božić, želimo jedni drugima zdravlje, sreću,
šaljemo divne poruke, ali nažalost u tim svečanim danima kada treba da praštamo, da volimo, nažalost kod većine ljudi je proslava badnjeg dana, badnje večeri, Božića, dan kada žele da pokažu svoju bahatost ili koliko su bogati. I mnogi ljudi valjda ne poseku celo drvo da im bude badnjak, nadajući se da ako što veće drvo poseku, da će im biti bolje i srećnije. Sada ću da okrenem video da me vidite i da snimim unutrašnjost sobe i stana koji sam sredio i držim tako okićeno do Srpske nove godine i Svetog Jovana Krstitelja, kada je i moj rođendan. Evo ovde sam izveo da ako pada kiša da i stavio sam patuljka, samo ovu kutiju treba kad bude lepo vreme da malo oslikam. U kuhinji imam Sneška Belića i svetleće drvo. Evo je u hodniku pred sobom svetleće drvo i Deda Mrazovi. Eto i malo dekoracije oko televizora. Jelka, Deda Mraz, Irvas, Vilenjak, mala jelkica. I ovaj projektor koji je dobar za kuću. Evo pred sobom je uške. Pas lutalica koga smo udomili i koji se strašno plaši pucanja petardi. A evo i mene sa kapom koju sam kupio na sajmu knjiga od ljudi koji su došli iz manastira Hilandara i ovo na kap je hilandarski grb. Evo, nastavljam video, ušao sam u kuću. Hoću da vam sad okrenem video da vidite kako smo spremili skromnu posnu trpezu pred najradosniji hrišćanski praznik. Evo, prikaz štale u kojoj je rođen Isus Hrist. Evo mi badnjak. Suve smokve u krugu. Kažu da krug donosi sreću. Suve šljive, lešnici i tako to, a kasnije ću. Evo ga badnjak. U pozadini se čuje pesma o badnjaku. Inače, običaj za badnje jutro ili badnje veče u srpskom narodu, jer su ljudi većinom u Srbiji živeli u selima i u prirodnom okruženju, i običaj je da najstariji domaćin, unuk i najstariji sin krenu u šumu da iseku hrast ili cer. Običaj je da domaćin to uradi u tri udarca, okrenut ka istoku i da se pomoli Bogu
i da poželi zdravlje i sreću svojoj porodici. I iverak koji prvi otpadne sa drveta se čuva, stavi se na košnicu ili u ono drvene ona korita da bi kajmak i sir bio kvalitetan. Česnica se mesi bez kvasca, znači mora da bude totalno posna i u nju se ubacuje novčić. Badnjak se unosi, naslanja na vrata s desne strane i unosi se uveč u kuću. Pečenica obično bude jagnje ili mlado prase i ona se naslanja u kući desno ka istoku i ujutro se očekuje polažajnik i obično je to muško dete, da bi vam godina bila srećna i berićetna. Badnji dan je dan kad treba da se neguju porodične vrednosti, kada treba najbliža porodica da bude na okupu, ali nažalost u mnogim porodicama je to nemoguće zato što postoje sukobi u porodici najviše zbog imovine, tako da mnogi Srbi koji dočekuju i obeležavaju Badnji dan i dočekuju najradosniji hrišćanski praznik i dalje u duši nisu pravi hrišćani i ne neguju te prave hrišćanske vrednosti. Želim svim ljudima na svetu pravoslavne vere koji slave Badnji dan i Badnje veče sretni Badnji dan i sretno Badnje veče i da budete okruženi sa svojim najmilijim, najdražim i da gajite iskrenu veru prema Bogu i ljubav i dobro ponašanje prema drugim ljudima. Bog vam dao svako dobro, a u ponoć ću da snimim paljanje badnjaka. Inače, u običaju u Srbiji je da se prostorija u kojoj se nalazi trpeza prekrije slamom i da ljudi sede na podu i da obeduju sa poda, naprimjer da bude nizak sto, ali nažalost to je za nas osobe u kolicima neostvarivo. I kažu da za Božić na trpezi ne bi trebalo da se nađe pernata živina, zato što ona kljuca i dešava se da to što pokljuca i baci za sebe, tako da to po narodnom verovanju donosu nesreću, ali glavni ključni običaj su znači da se unese taj badnjak u kuću i da se da trpeza bude posna. Veliki pozdrav!